Ko voli Boga i bližnje, ispunjava sve zapovesti. Brat reče, ali oče, zapovesti gospodnjih je mnogo. Ko ih može sve držati u umu, da bi se u skladu sa svima njima i podvizavao, a naročito ja, koji sam čovek slaboga uma. Zato bih želeo da čujem kratku reč, jednostavno pravilo, da bih mogao, pridržavajući se, sazdavati svoje spasenje. Starac odgovori, brate, premda ima mnogo zapovesti, sve se one sažimaju u jednoj rečenici, sledećoj, ljubi gospoda Boga svoga, svom snagom svojom i svim umom svojim, i bližnjega svoga kao samoga sebe. Onaj ko se podvizava da ispuni ovu reč, ispunjava sve zapovesti zajedno. Onaj pak ko se, kao što je već rečeno, nije odvojio od strasne vezanosti za bilo šta što je veštastveno, odnosno materijalno, ne može istinski voleti ni Boga, ni bližnjega. Nemoguće je istovremeno biti strasno vezan za veštastvo, odnosno materiju, i Boga voleti. Na to je mislio Gospod, kada je rekao, niko ne može dva gospodara služiti i ne možete služiti Bogu i mamonu. Jer koliko se um prilepljuje za stvari ovoga sveta, toliko ga one porobljuju, i on počinje da zanemaruje zapovest Božiju, prestupajući je bez ikakve bojazni. Prepodobni Maksim ispovednik.